sve smo promenili. Sve smo, celu zemlju smo promenili. Okrenuli je na opačke. Okrenuli je na opačke. Kretem stoji obrnuto i on ovako, on stoji. On stoji tako, obrnuto stoji. I šta sad, ja pitam, on piša sebi u frizuru, ja ne razumem, kad je on tako obrnuto stoji, on ovako obrnuto stoji. Pa nisu ljudi idioti u ovoj zemlji. Nisu ljudi kreteni u ovoj zemlji da možete da im prosipate prazne priče. Znate li da u Americi svakih 10 sekundi kada taj posao obavljaju, gine, svakih 10 sekundi ponavljam, gine jedan od perača prozora. Svakih 10 sekundi. Ja ću sada pokažem nešto, zato što ja mislim da ste vi sad na pravom tragu onoga što se u stvari zbiva u svetu. Hoću ljudima da pročitam samo neke podatke. Znate li da u Americi svakih 10 sekundi kada taj posao obavljaju, gine, svakih 10 sekundi ponavljam, gine jedan od perača prozora. Svakih 10 sekundi. Znate, ja sam odgovoran čovjek. Suviše ozbiljan da bih se igrao takvim stvarima.